dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije. Na izmaku smo jedne izložbene godine. Ovo je poslednja izložba u 2016. godini. Na neki način i neki jubilej za što se galerije tiče. 35 godina rada galerije Čedomir Krstić, 35 godina rada Društva likovnih umetnika Matera Pirkostar i 40 godina rada Društva likovnih umetnika i pedagoga grada. Već 3 godine sa Društvom likovnih umetnika i pedagoga izlaže i novoformirana nova art scena. A ja želim samo da istaknem da smo prethodnih godina zaista imali lep program, zavidnu izložbenu delatnost na kojoj su učestvovali mnogi autori iz Srbije, ali iz Pirota, iz grada, pirotski slikari. Mislim da je galerija odgovorila svom pozivu, odnosno svom postojanju. Za svojih 35 godina rada zaista je bilo preko 10.000 izložbenih postavki, različite tematike, različitog sadržaja. Mislim da je naš grad mogao da vidi sve likovne tehnike na jednom mestu, dakle od slike, crteža, grafike, skulpture, tapiserije, mozaika, svi likovni mediji su bili zastupljeni i mislim da je naša publika zaista zahvalna, ume to da proprati, ume da ceni i u istom tomu ćemo nastaviti i narednih godina. Već narednu izložbu imamo 12. januara, a ja samo želim da vam napomenem da smo povodom 35 godina rada objavili jednu monografiju galerije sa zbirkom, sa likovnom zbirkom galerije, gde su znači poklonjeni likovni radovi galerije, ali istovremeno i 3 legata koje galerija poseduje, a to je legat Čedomira Krstića, Radomira Antića i Milene Mijalković-Nikolić, ali se nadam da će ovaj fond od 187 dela biti svakako uvećan narednih godina, s obzirom da imamo naredne godine i obnovljenu majsku izložbu umetnika Piroćananca. Vi se sećate da je ta izložba već bila, ali će se sada obnoviti, dešava se trijenalno i na taj način ćemo što više okupiti pirotske slikare, dakle oni koji žive i rade u Pirotu i oni koji žive i rade na strani. Ja samo želim da se zahvalim zato što zaista poštujete ovaj prostor, zato što pomažete s nama u radu. Mi smo mala ekipa ovde u galeriji, ali zahvaljujući umetnicima koji su okupljeni ovde u ovom prostoru i koji pomažu na svaki način, mi opstajemo i idemo dalje. Hvala na pažnji, a izložbu će otvoriti Dragana Dragutinović.